Biografija princa od Velsa, koju je napisao Jonathan Dimbleby i koja je, kao što znate, objavljena prošle godine, sugeriše da ste vi i vaš muž imali veoma različite poglede i interese. Da li se s tim slažete? Ne. Mislim da smo imali mnogo zajedničkih interesovanja. Oboje smo voleli ljude, seoski život, decu, rad na polju, borbe protiv raka, rad u bolnicama. Ali ako se dobro sećam, u to vreme su me mediji prikazivali kao osobu koja je glupa, jer nisam položila srednjoškolske ispite. I jednom sam napravila veliku grešku kada sam detetu, kako bi ga opustila, rekla da sam glupa kao daska. I to je zaista pomoglo detetu, ali taj naslov je obišao ceo svet. I sada mi je žao što sam to izgovorila. Objasnite šta mislite kada to kažete. Večeras ćemo u ovoj epizodi govoriti o novinaru Martinu Bashiru. A ko je zapravo bio Martin Bashir? Martin Bashir je rođen 19. januara 1963. godine u jednom izbegličkom kampu u blizini Londona. To je zapravo jedan centar u koji su dolazile izbeglice iz bivših engleskih kolonija, najviše iz Pakistana, Indije i nekih drugih afričkih zemalja. Onda bi socijalna služba obavila razgovor sa njima kako bi ih uputila na određena mesta da bi radili neke poslove i da ne bi bili na teret države, odnosno da im nisu na grbači. Tako da roditelji Martina Bashira, koji su stigli krajem 1962. godine iz Pakistana, nekoliko meseci su proveli u tom izbegličkom kampu. I njegova majka 19. januara 1963. godine donosi na svet bebu i daje mu ime Martin. Vrlo interesantno ime za jednog Pakistanca. Zapravo njegovi roditelji su hteli da samim imenom tog deteta ono bude na neki način što više uklopljeno u engleski život i da njegovo ime podsjeća da je on zapravo Britanac, Englez. I kasnije, kada su njegovi roditelji dobili posao i počeli da rade u Londonu, oni su Martina Bashira vaspitavali da je on Britanac i da se uvek tako izjašnjava. I da pričanje o poreklu, kako je iz Pakistana i kako je došao tamo iz nekih planina i gudura Tora Bore, zapravo njemu samo može da smeta u novom svetu. I rekli su da je veličina jednog čoveka koji dođe u neku svetsku metropolu kakva je London, u tome da se što pre asimiluje sa ostalim građanstvom i da se uklopi u tu kulturu. I majka mu je stalno govorila: sine Martine, nemoj slučajno da se oženiš nekom devojkom iz Indije, Pakistana ili, ne daj Bože, Afganistana ili možda nekih afričkih država. Ti ćeš se oženiti Engleskinjom. To ne sme da bude čak ni neka Irkinja ili Škotlanđanka, ona isključivo mora da bude Engleskinja. I Martin je to stalno imao negde u podsvesti i odrastao je u tom fazonu. A u jednom trenutku svog odrastanja, dok je bio na koledžu u Londonu, Martin je imao vrlo neprijatan susret sa momcima iz Liverpoola koji su došli da podrže svoj omiljeni fudbalski klub. Oni su ga maltretirali i šikanirali u smislu vrati se u svoju zemlju, nemoj da hodaš engleskom zemljom i tome slično. I Martin je zbog ovoga bio jako revoltiran. I jednom prilikom, kada je ubrzo posle toga nekoliko dana došao na predavanje na svom koledžu žurnalistike i kada su ga pitali šta mu se desilo, on je rekao: pretučen sam od strane huligana zato što sam Britanac. I Martin se uvek izjašnjavao kao Britanac, tako se osjećao, govorio je čak da pripada anglikanskoj crkvi, slavio je engleske protestantske praznike i uvek je isticao da je njegov najomiljeniji praznik Božić. Znači, nikada nije
za sebe govorio, eto ja sam iz Pakistana, poštovaću običaje i neke praznike iz zemlje mojih roditelja. Ne, Martin je rođen u Britaniji i on se ponaša kao pravi Britanac. Čak mislim da je on možda više voleo ovu zemlju od mnogih onih Britanaca koji su rođeni u toj zemlji i generacijama unazad bili Englezi, Škoti ili Irci. Martin je kasnije pod uticajem svega ovoga i oženio jednu Engleskinju sa kojom ima 3 dece. Znači, on se i u tom svom nekom verovanju i nekom britanskom duhu ostvario i ispunio je onu želju svoje majke koja mu je rekla: sine, moraš se oženiti Engleskinjom. I Martin Bashir je kasnije svoju decu vaspitavao u duhu engleske nacije i rekao je: ovo je vaša zemlja i ovo je vaša istorija. Međutim, u jednom trenutku svog života Martin Bashir je jednom rekao da eto, zahvaljujući svom pakistanskom poreklu je uradio nešto mnogo veliko što nisu mogle da urade ni neke američke TV zvezde. I onda je spomenuo Oprah Winfrey i Barbaru Walters. To su čuvene američke voditeljke i TV zvezde koje su na sve moguće načine pokušavale malte ne pune 2 godine da urade intervju sa princezom Dianom od Walesa. Međutim, ona je to odbijala i nikada nije htela da da intervju za neku američku novinsku kuću ili TV kuću. Bez obzira da li su voditeljke tako slavna imena kao što su Oprah i Barbara. Međutim, i pored ovako velikog hvalospeva za samog sebe, karijera Martina Bashira nije počela tako slavno. Zapravo, on je u početku svoje karijere bio jedan sitni šrafšić u velikoj mašineriji BBC-a. I njega niko nije tamo primećivao. Smatrali su ga za nekog outsidera. Znači, Martin Bashir je bio neko ko apsolutno nije bio primećen ujutru kada dođu ti novinari u toj ogromnoj palati BBC-a. Tamo znači dođe 1000 i ko zna koliko novinara i kada oni onako kafenišu, niko nije registrovao Martina Bashira. Niti je on nešto uradio spektakularno, po čemu bi ga neko znao da je napravio neki poznati intervju i tome slično. I sada tu u BBC-u nastupa jedno novo vreme. Znači, 40 godina BBC važi za vodeću englesku novinsku kuću i TV kuću i oni su govorili kako su zapravo oni vrlo bitna institucija za englesko društvo, malte ne kao i monarhija. I da su oni uvek u službi monarhije i britanske imperije. I sada tu dolazi novi talas mladih ljudi, mnogi od njih su se i školovali u Sjedinjenim Američkim Državama i sada hoće da pokrenu neke inovacije. Recimo, žele da se uvede satelitski program u BBC-u, zatim američki fazon izveštavanja, zatim da se kritikuje svako ko je na vlasti, pa na kraju krajeva i sama kraljevska porodica. Što je tada za predsjednika BBC-a bilo nezamislivo. Pre svega, predsjednik BBC-a koji je tada obavljao tu funkciju bio je ratni heroj i invalid rata. On je bio pilot u jednom periodu Drugog svjetskog rata i ostao je bez noge u nekoj od tih ratnih operacija. A njegova supruga je bila zapravo glavna dvorska dama kraljice Elizabete. I Elizabeta ju je smatrala svojom najboljom prijateljicom i ženom od poverenja. I zamislite sada kada bi jedan takav čovjek kritikovao britanskog monarha. To bi ispalo kao ono, prenosim izveštaje iz kraljevske spavaće sobe. Jer ko zna šta je sve kraljica pričala sa svojom najboljom drugaricom. A ova kada dođe uveče sa suprugom,
kaže mu nešto onako, jao, zamisli, desilo se to, to i to, radi se o tome i tome, kraljica nije zadovoljna ovim, kraljica se žali recimo na svog sina, žali se na svoju snaju Saru Ferguson zato što ima ljubavnika velikog i bogatog i moćnog Amerikanca koji joj je sisao prst na levom stopalu dok su se sunčali u Monaku i svašta nešto. I sada možete da zamislite da to objavi BBC. Ovaj predsjednik je to zabranjivao. Međutim, ja smatram da su ta vremena prošla i da istraživačko novinarstvo treba da se bavi istinom i da kritikuje i sami vrh. Prema tome, nema tu opravdanja sada. Bez obzira što je BBC omiljena institucija i same kraljevske porodice, a na kraju krajeva kako i ne bi bila omiljena kada 40 godina su navikli da im se samo klanjaju i da pišu sve najbolje o njima. Na kraju krajeva njihov prvi program, znači prva TV emisija koju su pustili, bilo je krunisanje kraljice Elizabete. I postoji i jedna anegdota u Engleskoj da malte ne 30% Engleza je kupilo televizore kako bi bili izveštavani o dešavanju u engleskoj kraljevskoj porodici. Možete sada da pojmite da jedna takva izdavačka kuća počne nešto da priča protiv monarha. I kraljica ih je obožavala. Ona je smatrala BBC svojom drugom kućom. Ona je isključivo gledala samo BBC i to 3 kanala. Znači, nije uopšte gledala ni jedan drugi kanal jer smatrala je to ne izdajom, nego vele izdajom. I moram ovo reći da 50% novinara i same uprave BBC-a bili su sigurno za monarhiju, dok ova druga polovina bila je više laboristički nastrojena, nisu bili rojalisti, hteli su neke promene i gledali su da na svaki način podmetnu kamenčić u cipelu ovima koji su bili za monarhiju. Pogotovo su bili ogorčeni zato što je princ Charles dao svoj čuveni intervju za suparničku privatnu TV kuću i rekli su, eto, jedan budući kralj, monarh, dao je intervju ITV-u, zašto nije dao BBC-u. Mi propadamo. Ako ne uvedemo pod hitno satelitski način izveštavanja i satelitsku televiziju po celoj Engleskoj, nestaćemo. Ne može se protiv vremena. Svet se okreće, on ide svojim tokom, znači moraju da se prate inovacije, jer da nije bilo tako, još uvek bi bili na nekom drvetu i ne bi znali ni za vatru. I toj grupi koja je za promene pripadao je i Martin Bashir. On je doduše radio u jednom sektoru koji se bavio istraživačkim novinarstvom, ali više onako nekim pričama koje su malte ne, da ne kažem iz zone sumraka, nego kao neko treće oko. Išli su po Engleskoj, prikupljali su neke senzacionalne intervjue sa nekim ljudima koji su navodno videli vanzemaljce, susreli se sa nečim onostranim, videli su neke patuljke i svašta nešto. Te intervjue je radilo uredništvo BBC-a koje se zvalo Panorama. I Martin Bashir je jurio da napravi neku senzaciju, što niko do sad nije uradio. Znači intervju koji će pamtiti ceo svet. I da kažu ljudi, aha, to je mogao samo da uradi Martin Bashir, eto kako je on dobar novinar. On ne samo da je dobar novinar BBC-a, on je glavna zvezda njihovog sazvežđa. I u leto 1995. godine Martin Bashir je uspeo da ubedi svog šefa, da mu da jednu priliku, da uradi jednu epizodu gde će on kao voditelj za novu sezonu Panorame da plasira nešto što niko nije do sada pričao u Britaniji. A to je zapravo bila tema koju je on smatrao kao otac troje dece da je jako bitna za englesko društvo i uopšte za sve žene koje prate BBC-eve emisije, posebno Panoramu, a to je emisija o postporođajnoj depresiji.
I on je napravio jedan intervju sa jednom ženom koja je imala postporođajnu depresiju i on je smatrao da je napravio nešto senzacionalno. I moram da budem iskren, on je napravio dobar intervju. A što je najveća fora, i Martinov šef je mislio da je Martin napravio ekstra dobru priču. Međutim, kada je ta emisija emitovana, Sherry je bio nikakav. Interesovanje engleskih žena i engleskog društva za postporođajnu depresiju apsolutno je bilo nula. Čak je naišao i na velike kritike, ne samo u sklopu svoje kuće gde radi, u BBC-u, nego su i mnoge novine pisale o Martinu Bashiru i o njegovoj promašenoj emisiji i rekli su doslovce ovako: prosto nam nije jasno zašto se jedan muškarac bavi ovakvim stvarima, zašto on piše o ženskim problemima, kao da mi u Engleskoj nemamo neke mnogo bitnije probleme. Koga još uopšte zanima postporođajna depresija? Zar je to istraživačko novinarstvo? Kolege iz BBC-a su počele da zezaju Martina na konto toga i dok su ispijali kafu, svi su nosili u džepu ili u rukama novine koje su pisale zapravo kritike o Martinu Bashiru. Znači, oni koji su bili onako konzervativniji, oni su pokazivali te novine kako su pročitali da bi to Martin video, a oni koji su bili dobri sa njim, oni su ga otvoreno izezali. Sreli bi ga i rekli bi: Martine, kad ideš na trudničko bolovanje? I njega je sve ovo jako pogodilo. Čak i kada je ušao nervozan kod svog šefa, on je onako, čitajući novine sa kritikama na Bashirov račun, rekao: Martine, kako to ulaziš kao da imaš postporođajnu depresiju? I onda je počeo da se smeje. I možete da zamislite kakav je to šamar i šok za jednog novinara koji je hteo da se dokaže i da se pokaže kako bi imao i veću platu, jer računao je: imam ženu, 3 dece, moram da zarađujem više novca. I sada odjednom ima osjećaj da će možda i izgubiti i posao. Jer on dok je došao do ove pozicije, on je godinama radio po ugovoru, nije bio ni u stalnom radnom odnosu. Godinama je donosio kafe svojim kolegama, koji su ga tretirali kao kafe kuvaricu. I on je sada rekao: Martine, zar sada opet u 33. godini treba da postaneš leteći momak i da svojim kolegama koji su i 10 godina mlađi od tebe donosiš kafe? I njegov šef mu je čak i dao slobodni dan. Rekao je: Martine, idi kući, odmori se sa porodicom, smislit ćemo nešto, poslaću te da uradiš neki intervju, neku zanimljivu priču, možda tamo blizu mora iskopat ćeš nešto i na kraju krajeva snaći ćeš se, nije ti ovo prvi put da si se ukanalio. I Martin je rekao ok, popio je kafu sa svojim šefom i otišao je kući. On prosto nije imao hrabrosti da pogleda svoju ženu u oči. Seo je u fotelju, uzeo je čaj i zadubio se u svoje misli. A supruga je čitala knjigu. Čitala je nešto jako zanimljivo i apsolutno nije obraćala pažnju na svog muža. I kada ju je on pitao: draga, interesuje me koju to tako lepu knjigu čitaš, ona je rekla: pa ono što zanima kompletnu naciju. Čitam ispovest princeze Diane koju je napisao Andrew Morton. I onda je on rekao: dobro, hajde kada završiš čitanje, daj mi da pogledam tu knjigu. Naravno, supruga mu je odmah pružila knjigu, on je knjigu uzeo i počeo je da čita. I shvatio je da zapravo kompletnu englesku naciju, odnosno britansku državu i maltene sve zemlje sveta zanimaju takve stvari. I jedna zvezda kao što je zapravo princeza Diana, na koju on do tada zapravo nije ni obraćao pažnju, jer nije monarhista. I rekao je: moj Martine, u tome je tvoj problem. Tvoj problem je što radiš intervjue sa nepoznatim osobama. Trebaš pucati u centar.
Znači hvatati glavnu i najveću ribu. A glavna i najveća riba, ne samo u Engleskoj, nego u celom svetu, tada je zapravo bila princeza Dajana. I svi su sa znatiželjom čitali o ovoj ženi, pratili su sve o njoj i maštali su da jednog dana bar sretnu istu. I kada je Martin Bashir to skapirao, on je odmah sutra dan otišao, znači nije spajao 2 slobodna dana, kako mu je rekao šef, odmori jedan dan pa ide vikend, on je odmah otišao u arhivu BBC-a i počeo je da skuplja sve izveštaje o njoj. Sve video snimke, sve novinske one članke, sve što je tamo postojalo o princezi Dajani, on je danima čitao i analizirao. I došao je do jednog zaključka. Ako želim da uspem, moram da napravim intervju sa ovom ženom. I to za početak on nikome nije smeo da kaže. I sada počeo je da traži način kako da dođe do nje. Pre svega, on je znao da ovu princezu čuvaju obaveštajne službe Britanskog kraljevstva, što je i normalno. Ne može da priđe kao neki anonimus novinar i da kaže hoću da uradim intervju sa princezom Dajanom. Čak i kad bi uputio zvanično pismo princezi Dajani, ko zna gde bi to pismo završilo, a najverovatnije u nekoj kanti za smeće. I zato je on napravio kontakt sa grofom Spencerom, sa Charlesom Spencerom, zapravo Dajaninim rođenim bratom, jer je znao da je brat jako blizak sa svojom sestrom, bez obzira što u poslednje vreme nisu baš nešto govorili, Dajana je nešto bila ljuta na njega, ali znao je da ako njega ubedi da je njegova sestra ugrožena na neki način i da je jedini izlaz za njeno spasenje da pred kamerama kaže istinu o sebi, da je on zapravo uspeo i da će preko brata, postepeno ubeđujući ga, doći do Dajane i da napravi intervju koji je zapravo najviše želeo na svetu. I kao što sam već rekao u prethodnoj epizodi, on je stupio u kontakt sa grofom Spencerom, obišao ga je u njegovom zamku, pokazao mu je falsifikovanu dokumentaciju o navodnim nekim transferima novca koji su uplaćivani preko raznoraznih offshore banki po svetu i gde su Dajanini lični sekretari i vozači bili umešani u afere praćenja i prisluškivanja. I da kompletnu operaciju vodi Mi-5. Takođe je i napomenuo da bi najbolje bilo za njegovu sestru da se taj intervju uradi što pre, jer monarhija nju smatra neprijateljem. I posle provere da je Martin Bashir čovek od poverenja, grof Spencer je pozvao Dajaninog ličnog sekretara, Patricka Jeffsona, i rekao je da ima poruku za njegovu sestru, da hitno dođe kod njega jer moraju nešto vrlo važno da razgovaraju i da će on svoju sestru čekati u njegovoj kući u Londonu. I odmah je posle ove poruke otišao za London. I Dajana kada se vratila iz bolnice gde je otišla kao navodno da humanitarno obiđe pacijente, a u stvari otišla je da se vidi sa doktorom Kanom, njen sekretar Patrick ju je odmah obavestio da je zvao njen brat. Dajana je bila iznenađena. Kaže, moj brat, grof Spencer je zvao, kaže da, i rekao je da morate obavezno da se vidite. Kada je Dajana to čula, ona je pomislila da njen brat, grof Spencer, želi da se pomiri sa njom. A zašto su oni zapravo bili u svađi? Dajana od 92. godine faktički više ne živi sa princom Charlesom. Oni su bili rastavljeni, ali ne i razvedeni. I ona je mislila da je sada okružena neprijateljima. I kada je ona zamolila svoga brata, grofa Charlesa Spencera, da pređe u njegovu kuću kako bi živeli zajedno, on je rekao, ok, ali moram da pitam svoju suprugu. Međutim, kada je pitao groficu, ona je rekla, ma kakvi ne dolazi u obzir.
Ako dođe Dajana ovde kod nas, mi nećemo imati svoj mir. Bićemo opsednuti novinarima. I grof Spencer je odbio ponudu svoje sestre, rekao je možeš uvek doći kad poželiš kao gost, ali zna se za svakog gosta 3 dana dosta, mi hoćemo imati svoj mir. Ti si postala velika medijska ličnost i ne želimo uznemiravanje. To je Dajana doživjela kao izdaju i odlučila je da ne govori sa svojim bratom. On ju je nekoliko puta zvao u goste, međutim ona bi spustila slušalicu. I 2 godine nisu govorili. I sada Dajana se osjeća usamljeno. I posle 2 godine negovorenja sa bratom, ona je odlučila da ode i da se pomiri sa njim i da počnu, znači, normalno da komuniciraju kao i pre te svađe. I otišla je odmah. I po dolasku, on ju je uveo u salon kuće u Londonu, tu su se oni pomirili, sve je to super, sipao je piće, seo je i rekao je Dajana, bio je kod mene jedan novinar BBC-a, doneo je neka dokumenta i rekao mi je da ima dokaza kako te prisluškuje služba Mi-5, kako te špijuniraju, kako slušaju tvoje razgovore, kako te prate i malte ne smatraju te svojim neprijateljem. I taj novinar je dao predlog da se ti prvo susretneš sa njim, da on sve to tebi objasni i da ti pokaže papirologiju kojom su tvoji najbliži saradnici dobijali novac preko mnogih offshore banki po svetu. Kako bi te špijunirali? I ona je rekla, brate, znala sam. Znala sam da me prate i hoću hitno da se sastanem sa tim čovekom. I on je rekao, ok, dogovorit ću vam prvi sastanak isto ovde u ovoj kući, ovde je najbezbednije, a kasnije se vi dogovorite gde ćete se viđati i kako ćete organizovati taj intervju ako uopšte bude došlo do njega. I posle ovog razgovora Dajana je otišla svojoj kući, bila je onako dosta uzrujana, baš ju je zanimalo ko sve to radi protiv nje iz njenog neposrednog okruženja. Počela je da sa zentom posmatra svakog oko sebe i odlučila je da je možda najbolje za nju da to veče provede kod svog novog ljubavnika, doktora Kana. On je te večeri bio dežuran u bolnici gde je radio i ona je odlučila da to veče provede s njim i da mu ispriča kako ljudi iz njenog neposrednog okruženja nju zapravo špioniraju. Ona je prosto bila zaljubljena u ovog čoveka kao nikada do tada. I naravno, ona je bila najsrećnija kada je pored njega. I ovog puta mu je sa ushićenjem rekla da treba da upozna jednog novinara BBC-a koji ima dokaze da kraljevska porodica protiv nje ima neprijateljsku aktivnost, da je špioniraju i da su angažovali čak i agente Mi-5 da je prate. I sada, kada je to čuo dr. Kan, on je rekao, pa dušo, onda te ti agenti prate i sada ovde. Oni znaju da si ti ovde sa mnom. Ona je rekla, ne, nemoj ti da brineš, ja sam zato došla taksijem, nisu oni to mogli da provale. I sada prosto ne mogu da verujem da jedna ozbiljna žena, princeza Dajana, ima takav način i rezon razmišljanja. Prati me najozbiljnija obaveštajna služba, ne samo u Britaniji, nego jedna od najozbiljnijih obaveštajnih službi u svetu. I sada ona tako izađe iz svoje palate gde živi, odšeta do prvog taksija i ne bude primećena ni od koga. Možete da zamislite kakve je propuste Dajana pravila. Kada malo bolje razmislim, nju u stvari niko nije ni pratio. To njeno obezbeđenje koje je ona imala, lično obezbeđenje, ono je bilo nikakvo. I oni su svi trebali da budu smenjeni. I sada možete da zamislite da šef njenog obezbeđenja ne zna da ona u ponoć odlazi svake večeri tamo do klinike za srce kako bi se videla sa doktorom Kanom i da je taj doktor njen ljubavnik. To je ravno ne otkazu, nego
To je ravno raspuštanju kompletnog obezbeđenja. Znači da o njoj niko nije brinuo. Moj lični zaključak posle svega ovoga je da o princezi Dajani ozbiljno niko nije brinuo. I ona ne samo da nije slušana, ona nije ni praćena, nije imala apsolutno nikakav kontakt sa pravim obezbeđenjem. Imala je možda neke figure koji su samo tako reda radi stajali kao njeno obezbeđenje, kako bi se neko u samom vrhu te porodice opravdao da oni vode brigu o njenoj bezbednosti. A na kraju krajeva te službe Mi-5 i Mi-6 postoje u Engleskoj da bi obezbedile pre svega bezbednost kraljevske porodice. Ne razumem ni grofa Spencera na kraju krajeva. Kao pripadnika jednog visokog sloja društva u Engleskoj, znači samog vrha, njegov otac je bio na dvoru kraljice Elizabete. Malte ne, njegov otac je trebao da oženi kraljicu Elizabetu, pa je ipak krunski savet odlučio da to bude princ, odnosno vojvoda Filip. I kako sada taj Charles Spencer, pripadnik same elite engleskog društva, plaši se obaveštajne službe svoje države, koja po ustavu treba da štiti i njega. I po ustavu same Engleske on treba da sarađuje sa tim službama. Šta bi uradio da sam ja na njegovom mestu? Ja ne bi zvao nikakvo uredništvo preko telefona, tamo neke panorame koja radi u okviru BBC-a. Ja bih seo u auto i odmah bih otišao u direkciju Mi-5. I rekao bi, gospodo, stigao je Martin Bashir, novinar panorame, odnosno BBC-a, i rekao je to i to. I kraj priče. I ljudi bi onda odradili svoj deo posla. I onda bi počeli da prate Bashira, da vide s kim se on to viđa, šta on zapravo smera i šta želi. Jer možda on za neku, ko zna koju organizaciju, planira da otme princezu Dajanu. Ili da je možda, ne daj Bože, ubiju. Recimo neka organizacija koja ko zna kako se zove, recimo iz Pakistana ili iz Afganistana. I oni bi ne sada samo pratili princezu Dajanu, nego bi možda preuzeli da oni vode njeno lično obezbeđenje. Što smatram da je to bilo i najnormalnije. Ili da to rade Mi-5 ili Mi-6. Sada za one koji ne znaju, razlike između Mi-5 i Mi-6, jedna je vojna, a jedna civilna obaveštajna služba Velike Britanije. To su najbolje, znači, obaveštajne službe Velike Britanije. I na kraju krajeva, zadatak svake obaveštajne službe u svetu je da štiti svoju državu i svoj ustavni poredak. Meni je isto to toliko suludo kao kada meni neko ovde kaže da se plaši od državne bezbednosti. Pa ne razumem, prijatelju, jel ti nešto radiš protiv države? Ili kada mi neko kaže imam nešto da pričamo, ali nije za telefon. Pa dragi moji, ja ne radim ništa što nije za telefon. Na kraju krajeva, ako sam toliko važan da me sluša, recimo, neka bezbednosna služba, to mi samo daje ovako na značaju. I hvala im. A oni koji zaista rade nešto protiv države, oni treba da se pribojavaju. Zato što će ih služba svakako u tome sprečiti. Sada, ne razumem ni princezu Dajanu. Ona je majka budućeg kralja i ona se sada plaši engleske obaveštajne službe, koja sutra treba da čuva njenog sina i njegovu porodicu. Mislim, da li je to vama normalno? Ovde se ne radi o ženi nekog kontraverznog biznismena. Kraljica majka je možda najbitnija karika te monarhije. Ne mogu da shvatim njeno ponašanje i njen iracionalni strah, osim ako nije sarađivala sa nekim drugim službama i odavala neke državne tajne. Onda u redu, onda razumem Dajanu. Međutim, ja sam ubeđen da je Dajana imala ozbiljne psihičke probleme. I ovaj njen avanturizam od ljubavnika do ljubavnika, znači ja uopšte nemam nameru da prikažem Dajanu kao raskalašnu ženu, ja samo hoću da pokažem
svojom pričom i istraživanjem ovim kojim sam sproveo čitajući knjige njenih savremenika i prijatelja, da je Diana zaista bila u jednom vrlo ozbiljnom zdravstvenom problemu, imala je ozbiljni neki psihički problem i ljudi koji su trebali da brinu o njoj, a to je pre svega njen bivši suprug, princ Charles, apsolutno nije brinuo o svojoj ženi i o majci njegove dece, zapravo njegovih prinčeva. I njen brat je trebao da se pobrine za zdravstveno stanje svoje sestre, a ne još više da joj daje gas i unosi paranoju. Ali Spenceri su takvi, oni su opsednuti i duhovima i nekim čudima iz prošlosti i svašta nešto rade što apsolutno, mislim, nije normalno. I ja shvatam da je ljubav za svakog čoveka najvažnija stvar na svetu. I da kroz tu ljubav se stvara, znači, i porodica koja posle izlazi na prvom mestu kroz decu i tako dalje. Ja razumem da čovek, makoliko da se posvađa sa nekom ženom, on voli tu ženu zato što mu je rodila decu. I ljubav je najbitnija. I razumem da se ljudi vole 60 godina, da slave, ne znam, dijamantsku svadbu. Sve ja to razumem. I to je normalno i prirodno. Ali moramo da shvatimo da ljubav nije za ljude plave krvi, nije za aristokratiju. Oni imaju sasvim drugu funkciju i misiju na ovom svetu. Pa na kraju krajeva i kraljicu Elizabetu je vojvoda Filip varao bezbrojno puta. Ali ona ni jednog momenta nije pomislila da ga najuri i da dovede nekog konjušara za svog budućeg životnog saputnika. Jer nije htela da ukalja čast engleske krune i njenih naslednika. Nije htela da dozvoli sramotu da njena deca obaraju nos kada je u pitanju njihova majka i da se nekoga stide. Morate da se ponašate u skladu sa pravilima te monarhije. Pa ona se rodila kao lady, kao ćerka jednog grofa, u porodici koja je stara 7 vekova. I ona od samog rođenja zna da će jednog dana morati da se ponaša u skladu pisanih pravila, koja su predviđena za aristokratiju. Na kraju krajeva, ona je i išla u te škole kako bi je i fizički i psihički pripremili da postane jednog dana kraljica. I sada ona, kao majka budućeg kralja i buduća kraljica, odlazi da spava u sobi za noćno dežurstvo nekog doktora Kana koji je došao iz Pakistana radi specijalizacije hirurgije u Londonu. Da li je vama to normalno, drage dame? Da li je ta žena imala ljubav prema svojoj deci? Dianin stariji sin William je u tom trenutku đak jedne od najelitnijih engleskih škola. Tačnije, bio je đak Etona i to je živa istina da su ga deca tamo zezala. Kažu, tvoja mama je u vezi sa tim i tim. Novinari su provalili da je ona u vezi sa doktorom Kanom, izađe slika sa njim i kažu, buduća kraljica je u vezi sa ovim hirurgom. I onda ona to demantuje, smeje se pred novinarima i tako, mislim, da se tako ponaša buduća engleska kraljica. A njen sin u školi crveni i čitate iste novine sa svojim drugovima. I na kraju krajeva, ona se nije viđala s njim samo u bolnici. Ona je u palati koju ju je dodelila ta ista monarhija, u podrumu, gdje je bila nekada lovačka soba, napravila momačku sobu za doktora Kana, kako bi se on odmarao onako dole na miru. Uvela mu je specijalne neke kablovske sisteme televizije kako bi mogao da posmatra fudbalske utakmice, jer obožavao je da gleda fudbalske utakmice i kriket prvenstva iz Pakistana. I sada ona kao, mene špijuniraju moji butleri ili mene špijunira moj vozač Steve. A ona je tog istog Steva
100 puta slala po tog istog doktora Kana, sa kojim je bila 2 godine u vezi. Istina, kakva god da je surova, ona mora da se ispriča. I zato je ja sada i pričam, jer mi je neshvatljivo sve ovo što je radila Dajana, a najmanje mi je shvatljivo da je pristala da uradi intervju sa Martinom Bashirom. A zašto je ona prihvatila da uradi intervju sa Martinom Bashirom? Kada je njen brat napravio sastanak između Martina Bashira i Dajane, opet u njegovoj vili u Londonu, kada ga je susrela, ona je bila oduševljena. Rekla je, jao, pa vi ste Pakistanac. Kako imate te lepe pakistanske oči. Kako su vam nežne ruke. U jednom trenutku Martin Bashir je pomislio da mu se ona nabacuje. Pa je onda shvatio da je ona najverovatnije zaljubljena u nekog drugog Pakistanca. Jer upravo kada se dešava ugovaranje tog famoznog intervjua, ona je ušla u vezu sa doktorom Kanom, sa kojim je kasnije bila 2 godine u vezi. I sada, najverovatnije je Bashira zgotivila zato što je Pakistanac, a ona je u vezi sa Pakistancem. Ili je toliko bila namazana da je došla do zaključka, ako uradim taj famozni intervju, sigurno će kraljica odlučiti da se razvedem obavezno od Charlesa. Znači u roku od odmah. I bit ću slobodna. I moći ću da se udam za svoju najveću ljubav, doktora Kana. I najverovatnije iz tog razloga, na tom prvom susretu, ona je odlučila da se intervju i uradi. Ali da navodno se sutra dan, odnosno za koji dan, sretnu na nekom tajnom mestu i da Bashir donese te papire oko isplate novca. Da ona tačno zna ko sve od njenih ljudi je nju špionirao za Mi-5, a po sadašnjoj priči samog Martina Bashira sada je prati i Mi-6. I u jednom trenutku grof Spencer, Dajanin brat, on ne zna da li njegovu sestru prati Mi-5 ili Mi-6. I onda Dajanu zove u stranu i kaže, vidi sestro, ja bi ti savjetovao da ti prekineš saradnju sa Bashirom, jer prvo je rekao da te prati Mi-5, sada Mi-6, na kraju krajeva ispada da te prate sve obaveštajne službe. To je nemoguće. I ja se kajem što sam te upoznao sa njim, nemoj davati nikakve intervjue, to je sigurno neka navlakuša. Međutim, Dajana se ponovo našla sa Bashirom u jednoj podzemnoj garaži, tamo gdje su se dogovorili da se nađu, i rekla mu je kako njen brat sumnja da on nešto muti, da nije pouzdan, jer je spominjao te Mi-5 pa Mi-6, i onda je on rekao, vaše veličanstvo, vas prate sve obaveštajne službe. Sve obaveštajne službe koje su zadužene za bezbednost kraljevske porodice, one vas prate. I glavni doušnici su vaš lični sekretar Patrick i vaš lični vozač Steve. I Steve je pokušao i da vam pokvari kočnice na automobilu pre 2 nedelje kada ste umalo imali nesreću. A ona je to ispričala svom bratu, grofu Spenceru, a ovaj je to kroz razgovor spomenuo Bashiru. I sada kada je ovo čula Dajana, ona je rekla, jao, to je to. Oni stvarno mene hoće da ubiju. I sve je poverovala Martinu Bashiru. I onda je Bashir njoj rekao, ja vas razumem kao progonjenu osobu, zato što sam ja Pakistanac i osjetio sam to na svojoj koži, da su me svi gledali kao outsidera, da su me proganjali, da su me šutirali i da sam trpeo to sve godinama, ali nema predaje. I apsolutno vas razumem kako se vi sada osjećate kao odbačeni od strane svoje porodice. I još joj je rekao, nemojte da imate poverenje ni u koga, ni u svog brata, grofa Spencera, jer što manje usta, manje priče. To je stara pakistanska poslovica. I ona kada je čula tu
poslovicu što manje usta, manje priče, ona je jedva dočekala da to prenese svom ljubavniku, doktoru Kanu. I on je rekao da, to je stara pakistanska, odnosno paštunska poslovica, što znači u ćutanju je sigurnost. I odlučio je da upozna Martina Bašira. I oni su se i upoznali u jednom kafiću, to je bio već kraj oktobra, 1995. godine, i Martin Bašir je ocenjen od strane svog zemljaka, doktora Kana, kao vrlo ljigava osoba. I to je on Dajani odmah rekao. Rekao je, moj sunarodnik mi se uopšte ne sviđa. Uhvatio sam ga nekoliko puta u priči da laže. Lepo je on njoj rekao, međutim, zaljubljena Dajana je mislila da je on ljubomoran i da to priča iz ljubomore. I šta ona sada radi? Ona sa Baširom ugovara intervju koji će možda srušiti samu monarhiju. Pa da li je vama normalno da vi kao majka budućeg kralja rušite temelj te iste monarhije i dinastije? Ajde da budemo realni, ljudi. Stvarno neshvatljiva priča. I ne samo to. Princeza Dajana zakazuje snimanje famoznog intervjua za 5. novembar 1995. godine. A 5.11., znači 5. novembra, je u Engleskoj veliki nacionalni praznik koji je posvećen zapravo neuspelom atentatu koji je organizovao Guy Fawkes, čuveni izdajnik u Engleskoj koji je 1605. godine ispod engleskog doma lordova napunio je podrum sa preko 40 bačvi baruta. Da tačno u 20 časova tog 5. novembra odleti u vazduh. Znači, da se to desilo, engleska, a i svetska istorija bi možda izgledala sasvim drugačije. Međutim, to je razotkriveno od tadašnje obaveštajne službe Engleske, koja je bila zadužena za bezbednost kralja, i Fox je spaljen na lomači i od tada svake godine 5. novembra u Engleskoj po svim gradovima organizuje se spaljivanje Foxa na lomači i organizuju se kasnije u novije vreme spektakularni vatrometi. I taj datum princeza Dajana malte ne kao da je izabrala simbolično da kaže eto sada ću ja da srušim na taj dan englesku monarhiju. I šta radi ova žena? Ona prijavljuje obezbeđenju palate da će doći ekipa radnika kako bi joj instalirali u kući novi video nadzor. I u 7:45 Martin Bašir sa svojim kolegom dolazi, obučen u crveno kao radnici koji rade taj posao, a treći njihov kolega bio je u kombiju tamo sakriven sa opremom. I sada, dok je malte ne cela porodica kraljevska bila da prisustvuje toj proslavi, falila je samo princeza Dajana. E sada, šta ona radi u tom trenutku? Ona daje intervju Martinu Baširu, koji je počeo tačno u 20 časova. Ona je u tom intervjuu rekla kako je ona neshvaćena, kako je smatraju da je ona psihički poremećena, kako je niko ne veruje da je svi prate i da je svi prisluškuju, da je imala postporođajnu depresiju, pa je onda dobila bulimiju. Da li ste tražili pomoć od bilo kog drugog člana kraljevske porodice? Ne. Morate znati da kada imate bulimiju, veoma se stidite sebe i mrzite sebe. Ljudi misle da rasipate hranu, pa o tome ne razgovarate ni sa kim. A stvar kod bulimije je ta što vam težina ostaje ista, dok se kod anoreksije vidno smanjujete, tako da možete da se pretvarate sve vreme. Nema dokaza. Pa je onda pokušala 8 puta da izvrši s***stvo. Možete da zamislite sada. Buduća kraljica majka 8 puta je pokušala da izvrši s***stvo
zdravstvo, a članovi kraljevske porodice nisu organizovali njeno ozbiljno lečenje. Pa to je prosto neshvatljivo. Znate, kampanja protiv mene je tada bila uspešna, ali one koji su mi nanosili bol veoma iznenadilo kada sam se sama povukla iz igre. To nisu očekivali, ali ja duboko verujem u to da treba uvek zbuniti neprijatelja. Ko je bio neprijatelj? Pa neprijatelj je kabinet mog muža, jer sam uvek dobijala više publiciteta. O mom radu se više govorilo nego o njegovom i znate, sa te strane mogu to da razumem, ali ja sam radila dobre stvari, želela sam da radim dobre stvari. Nikome nisam želela da naškodim, nikoga nisam želela da razočaram. Zatim je počela da priča o njenom propalom braku i rekla je da je njen brak propao zato što je u tom braku bilo njih zapravo troje. Kakva je bila vaša reakcija kada je vaš muž u razgovoru sa Jonathanom Dimblebyem priznao da je zaista počinio preljubu? Pa nisam imala pojma o sadržaju knjige. Vidjela sam to te večeri u vestima kada je objavljeno i moja prva briga bila su deca, jer su bila dovoljno velika da razumeju o čemu se radi i želela sam da ih zaštitim. Ali i sama sam bila prilično slomljena. Ipak moram reći da sam se divila iskrenosti, jer je za to potrebno mnogo snage. Zatim je rekla da njen suprug psihički nije sposoban da bude budući kralj i da on to neće da izdrži. Mislite li da će princ od Velsa ikada postati kralj? Mislim da niko od nas ne zna odgovor na to. I naravno, to je pitanje koje je svima u mislima. Ali ko zna šta sudbina može doneti, šta okolnosti mogu izazvati. Ali vi ga poznajete bolje nego većina ljudi. Mislite li da on uopšte želi da bude kralj? Uvijek je postojao sukob u vezi sa tim kad bismo o tome razgovarali i razumela sam taj sukob jer je veoma zahtevno biti princ od Velsa, ali je još zahtevnije biti kralj. Biti princ od Velsa sada pruža više slobode, dok bi kraljevska pozicija bila prilično gušeća. I poznajući njegov karakter, rekla bih da bi mu najviša pozicija, kako je ja zovem, donela ogromna ograničenja i ne znam da li bi mogao da se prilagodi tome. Ona pred televizijom daje intervju BBC-u, ne bilo kom, nego BBC-u, daje intervju kako bi se osvetila možda suprugu ili da eto dobije razvod. Pa misli, mogla da dobije razvod na milion i drugi način, ako je baš toliko htela da se uda za doktora Kana. Do decembra te godine, kako kažete, dogovorili ste se o pravnom razdvajanju. Kako ste se tada osjećali? Duboko, duboko iskreno tužno, jer smo se trudili da to održimo, ali očigledno smo oboje iscrpeli sve snage. I na neki način pretpostavljam da je to za oboje bilo i olakšanje, jer smo konačno doneli odluku. Ali moj muž je bio taj koji je zatražio razdvajanje, ja sam ga podržala. Nije bila vaša ideja? Ne, nikako. Dolazim iz razvedene porodice i nisam želela da ponovo prolazim kroz to. A onda ju je Martin Bashir vrlo vešto pitao da li ste bili neverni svome mužu. Da li je vaša veza prevazilazila prijateljstvo? Da, jeste, da. Da li ste bili neverni? Da, obožavala sam ga, da. Bila sam zaljubljena u njega. Ali sam na kraju bila veoma razočarana. Takve izjave koje ona dala su vrlo, vrlo šokantne. Da je to neko rekao od političara, od laburista, to je isto šokantno za jednu Englesku. Ali da to kaže buduća kraljica majka, to je ravno smaku sveta. I nakon snimanja ovog intervjua, Martin Bashir je odneo to u montažu i kada je sve to bilo namontirano, kada je urednik Panorame to pogledao, on je rekao: Martine, da li si ti normalan? Mi ovo ne smemo da emitujemo ako ovo ne odobre glavni ljudi, neko iz borda direktora. I naravno, napravljen je sastanak sa jednim od glavnih direktora BBC-a, koji je pripadao onoj struji koja je htela modernizaciju ove kuće i koji se baš nekako u tom periodu nešto i posvađao sa predsjednikom BBC-a, čija je žena bila glavna dvorska dama kraljice Elizabete. I koji je insistirao da se uradi neka emisija posvećena kraljici, kako ona brine
o naciji i da bude emitovana za kraljičin 70. rođendan, koji je upravo bio tih dana. I sada kada je došao direktor i pogledao, on je rekao, znate šta, ovo je tako bombastično da ovo može izazvati pravu revoluciju, ko zna kako će monarhisti reagovati, a možda ovo sruši i samu monarhiju. I rekao je, dobro Martine, mi ćemo ovo da emitujemo, ali mora da se izbace sledeće stvari. Ovde gdje Dajana pljuje kraljicu, gdje pljuje vojvodu Filipa, njenog muža, i gdje pljuje njenu sestru, princezu Margaretu. Znači, te stvari moraš izbaciti, inače od emitovanja nema ništa. I Martin je to i uradio. I to nikada nije emitovano. Ali ovo što je emitovano izazvalo je malte ne jedan zemljotres u Engleskoj. Svi su bili šokirani, a emitovanje je bilo 20. novembra 1995. godine. Na godišnjicu braka kraljice Elizabete i njenog muža vojvode Filipa. Slavili su 48 godina braka. I dok su oni bili na jednoj zabavi povodom toga, kompletna porodica i čitava engleska nacija bila je uz BBC i gledala je intervju princeze Dajane. I ne samo engleska nacija, nego gledao je ceo svet. I posle sletanja na mesec, ovo je emisija koja je u svetu ikada imala najveći šer. Znači, nikada ništa nije bilo gledanije od ove emisije i od sletanja na mesec. Možete da zamislite kako su se osjećali članovi kraljevske porodice. Dajana, bar po njenoj priči, dok je gledala, ona je plakala. Sad nije mi jasno zašto je plakala. Također, moram i ovo da kažem, ona je 10 dana pre emitovanja, to je bio njen uslov, kada je davala intervju, da isti ne sme biti emitovan dok ona to ne saopšti lično kraljici. I ona je 10. novembra, 5 dana posle snimanja, saopštila engleskoj kraljici lično u 4 oka da je dala intervju i o čemu je pričala. Kraljica ju je samo pogledala i rekla je, to je velika sramota što si uradila, ali nadam se da nećeš zameriti meni i Filipu što isti intervju nećemo gledati jer nam je godišnjica braka. I onda je rekla, ne zaboravi, šta god ti mislila o nama, da si ti majka budućeg kralja ove nacije i buduća naša kraljica. I niko od nas ne radi ništa protiv tebe, to si ti samo umislila u svojoj glavi. Dajana ju je onda pitala da li mislite da sa mnom nešto nije psihički u redu, kraljica je rekla da. E sada, tu mi nije jasna malo ni kraljica, a nije mi jasna ni Dajana. Dajana je rekla to kraljici, da je kraljica htela da to stopira. Ona je mogla da pozove predsjednika BBC-a. Mogla je da pozove direktora BBC-a i da kaže to ne sme biti emitovano. Mogla je to da zaustavi jednim telefonskim pozivom, ali ona to nije uradila. Dala je Dajani izbor, da li hoće da bude buduća kraljica Engleske ili da bude reality zvezda. Dajana je izabrala da bude reality zvezda. Ali ja mislim da je veliku grešku napravila i sama kraljica. Trebala je da zaustavi ovu priču i trebala je da Dajanu pošalje na ozbiljno psihijatrijsko lečenje. Ali mislim također da zaostali konzervativni mozak jednog engleskog monarha u tom trenutku je odlučio neka ona gura svoju priču, to će biti njen kraj u smislu nošenja titule i možda postanka buduće kraljice majke, ali nikako ne smem da dozvolim da majka budućeg kralja završi u jednoj psihijatrijskoj ustanovi. Pa da se posle priča i za mog unuka da je možda lud. Ludi William
to ne dolazi u obzir. Neverna Diana, ok, ali ludi William, ne. To je moj unuk i to je budući kralj Britanije. To je mišljenje jedne kraljice, a princeza je svoje mišljenje iznela u svom intervjuu, koji je, kao što sam rekao, bio pravi zemljotres za englesku monarhiju. Mnogi su mislili da će monarhija pasti. Predsjednik BBC-a je došao odmah sutra dan i pred kraljicom je rekao da je podneo ostavku na mesto predsjednika BBC-a, što je vrlo častan postupak za jednog funkcionera. Ona mu je rekla da on nema potrebe da to radi, jer na kraju krajeva ona doživljava BBC kao kuću gdje rade mnogi časni i pošteni ljudi i da je ona odrasla sa BBC-em. On je rekao da iz tog razloga podnosi ostavku, jer je smatra moralnim činom, jer ne želi da bude predsjednik neke kompanije gdje mu se nešto radi iza leđa. I svaka čast na ovom postupku. Eto kako jedan častan predsjednik postupa kada se nešto desi loše. Ovaj intervju između ostalog gledao je i doktor Hasnat Khan. On je te večeri bio na dežurstvu i nije mu se dopao. On je sam sebi rekao, Hasnate, u šta si se ti uvalio, izgleda da nisi ni svestan. Bilo mu je odvratno da bivša žena, odnosno još uvek zakonska žena jednog čoveka priča tako ružne stvari o ocu svoje dece i o njegovoj porodici. To je za jednog Pakistanca neshvatljivo. Jer moram vam reći, Hasnat nije naturizovani Pakistanac. On je došao tu da bi obavio specijalizaciju u najpoznatijoj engleskoj bolnici. A posle toga vraća se za Pakistan. Njegov otac, dr. Hasan Khan, planira da ga oženi za jednu afganistansku paštunsku princezu. I on je to znao. I znao je da brak sa Dajanom ne dolazi u obzir što se njegove porodice tiče. A šta Dajana radi? Ona posle ovog intervjua misli da će sada najverovatnije dobiti dozvolu za razvod. Što se malte ne i desilo odmah posle mjesec dana. Dobila je pismo i ona, a i princ Charles, njen muž, od same kraljice, gde ih ona moli: draga Dajana i dragi Charlese, zahtevam od vas dvoje da se podhitno razvedete. I sada kada je Dajana primila ovo pismo od kraljice, ona je počela da plače. A sama je htela da bude slobodna kako bi se posvetila apsolutno svom novom ljubavniku Hasnatu Khanu i zamišljala je čak da pređe i u islam i da postane jedna pakistanska princeza. E sada, kako je tekao taj razvod, šta se sve dešavalo oko tog razvoda i kako je princeza Dajana bila primljena od strane članova porodice Hasnata Khana, vidjet ćemo u sljedećoj epizodi. A do tada ja vas pozdravljam.